Dobrodošli. Hajde da zavirimo ispod haube, da rastavimo, da tako kažem, digitalni mozak jednog generativnog modela. Želimo da shvatimo kako on zaista, kako on misli. Ok, krećemo. Evo ukratko šta nas čeka. Imamo 5 stanica na ovom našem putovanju. Prvo, bacit ćemo pogled na samu anatomiju modela, a onda idemo korak po korak, sve do onih finih podešavanja kojima kontrolišemo, njegovu kreativnost. Dakle, prva tema, anatomija generativnih modela. Ali pre nego što krenemo u detalje, da se odmaknemo korak unazad. Šta je zapravo u suštini generativni model? Po čemu se on razlikuje? Tu je caka. Ključna reč je stvaranje. Znači, nije samo prepoznavanje ili sortiranje informacija, što su stariji AI sistemi radili. Ne, ovdje pričamo o kreiranju nečeg potpuno novog, originalnog. Bilo da je to tekst, slika, muzika, ma šta god. To je ta njihova, da kažemo, supermoć. Ova slika mozga je, savršeno metafora, zar ne? Zamislite to ovako. Kao što ljudski mozak uči iz svega što vidi, čuje i pročita, tako i ovi modeli gutaju ogromne količine podataka. Oni traže šablone, veze, strukture i onda, na osnovu svega toga, stvaraju nešto potpuno novo. To je suština te njihove kreativne moći. Dobro, shvatili smo šta su, ali kako mi zapravo pričamo sa njima? Kako im kažemo šta hoćemo? Sve se svodi na jednu ključnu stvar. A ta stvar se zove prompt. Ili upit, kako god. To je bukvalno naša komanda, naša instrukcija. Kao da kažete duhu iz lampe, napiši mi pesmu, napravi sliku zmaja ili odgovori mi na ovo pitanje. To je ta početna tačka. I tu dolazimo do zlatnog pravila. Kvalitet onoga što izađe iz modela direktno zavisi od kvaliteta onoga što uđe u njega. Jednostavno rečeno, bolji, jasniji, precizniji prompt znači bolji, kvalitetniji odgovor. Nema tu mnogo filozofije. Možemo to da svedemo na 3 prosta koraka ili pitanja. Prvo, šta je prompt? To je naša instrukcija, naš zahtev. Drugo, zašto je toliko bitan? Zato što od njega zavisi ceo rezultat. I treće, kako to funkcioniše? Model pročita tekst, pokuša da shvati kontekst i onda, izbaci odgovor koji misli da je najrelevantniji. Prosto, zar ne? A neverovatno moćno. Ok, idemo još dublje. Skidamo sljedeći sloj. Kako model zapravo vidi naš jezik? Jer, budimo realni, on ne čita reči na isti način kao mi. Za njega to je nešto sasvim drugo. To nešto drugo su tokeni. Sad, šta su tokeni? Najlakše je zamisliti ih kao Lego kockice jezika. To su najmanji delovi teksta koje model može da obradi. Znači, on ne razmišlja u rečima ili rečenicama, već u tim tokenima. Znači, modeli ne vide cele reči, oni vide delove slagalice. Uzmu našu rečenicu i razbiju je na te male komadiće, te tokene. Tek onda počinju da sklapaju sliku, da analiziraju kako se ti delići uklapaju, kakve veze postoje među njima. Za AI, ceo naš jezik je jedna ogromna džinovska slagalica. A kako nastaju ti tokeni? Postoji poseban algoritam za to, zove se tokenizacija. On secka tekst po određenim pravilima. Na primjer, neke česte, kratke reči kao što je kuća mogu biti samo jedan token, ali neka duža, komplikovanija reč, recimo bibliotekarstvo, nju će verovatno iseckati na manje delove. Možda bibliotekarstvo. I da, čak i zarer ili tačka su sami za sebe po jedan token. A sada, dolazimo do onog baš zabavnog dela, do kontrolne table. Kako možemo da fino podešavamo šta će model da izbaci? Postoje, da kažemo, neki prekidači i potenciometri kojima možemo da oblikujemo i usmeravamo njegovu kreativnost. Prvi i možda najvažniji prekidač je kontekst. Šta je to? Najprostije rečeno, to je kratkoročna memorija modela. On pamti šta smo ga pitali pre 5 minuta i šta je on odgovorio. Zbog toga razgovor može da teče, kao razgovor, a ne kao niz nepovezanih pitanja i odgovora. Ali postoji kvaka. Ta memorija nije beskonačna. Ima ograničen kapacitet, takozvani prozor konteksta. I zato se ponekad dešava da, ako pričate sa modelom baš dugo, on odjednom zaboravi nešto što ste pomenuli na samom početku. Nije on kriv. Jednostavno mu je ta informacija ispala iz tog prozora pamćenja. A sad idemo na glavni potenciometar za kreativnost. Zove se temperatura. Zamislite to kao dugme za ludilo. Njime podešavamo koliko će odgovor biti s jedne strane,
siguran i predvidiv, ili s druge strane nasumičan i kreativan. I kako to izgleda u praksi? Pa, ako želite da model bude strog, precizan i da se drži činjenica, recimo da sumira neki tekst, onda temperaturu stavite na nisko. Ali, ako želite da bude kreativan, da piše pesme, smišlja lude ideje, improvizuje, onda pojačajte temperaturu do daske. Tada on postaje pravi pesnik, umetnik, pomalo i divlji. I posljednja stvar, možda i najčudnija. Kako model uopšte kapira značenje reči? Pa on to radi tako što pravi neku vrstu višedimenzionalne mape reči. Na toj mapi reči sa sličnim značenjem su blizu jedna drugoj. Znači, kralj i kraljica će biti komšije, pas i mačka također. Na taj način on shvata te fine nijanse i veze među pojmovima, iako nema svest kao mi. Dobro, rastavili smo mašinu na delove, a sad je vreme da je ponovo sastavimo. Ajde da na brzinu prođemo kroz sve ključne koncepte koje smo pomenuli. Znači, da ponovimo, skroz ukratko, prompt, to je naša naredba, tokeni, to su njegove Lego kockice, kontekst, to je njegova kratkoročna memorija, temperatura, to je ono dugme za kreativnost i na kraju značenje, to je njegova mapa reči, 5 jednostavnih delova koji čine jedan, pa neverovatno kompleksan i moćan sistem. I evo, za sam kraj ostavljam jedno pitanje u vazduhu. Sad kad su ovi osnovni delovi slagalice na svom mestu i kad je anatomija jasnija, šta je sledeće? Vrata kreativnosti su širom otvorena. Pitanje je samo šta će se stvoriti.